Bila je ovo naša stalna rubrika Savet za zdrav dan, a sada najavljujemo prvu nizu Okupljanje škole fotografije. Nešto više o svemu ovome reći će nam Aleksandar Bedov ispred škole fotografije on dolazi. Dobro jutro, Aleksandre, dobro nam došao. Dobro jutro. Evo, otkud ideja da uopšte organizujete ovako nešto? Pa, ideja je nastala u principu kao neki odgovor na neke prepreke koje sam ja imao u učenju o fotografiji. I u principu, nekako smatrao sam da mogu pomoći nekim ljudima koje zanima fotografija, a i sama ideja da se okupe ljudi čije interesovanje delim i koji počinju s reći čime se ja bavim mi je zvučalo skroz dobro i prijatno. I upravo se zato nešto ovako i organizovalo. Pa da, upravo tako. Dakle, za početak će se saznati nešto osnovno o fotografiji. Jeste, da. Saznat će se neke skroz osnovne stvari o kompoziciji, eksponiranju, pravilnom eksponiranju zapravo ove fotografije. Uglovi, svetlo i samim tim posle šta ja smatram bitnim za fotografiju. S obzirom da ja nemam akademsku titulu i tako ja ću objašnjavati čisto praktično šta je meni bitno za pravljanje fotografije. Što je možda nekad i lakše upravo. Tako je, mislim da je to zapravo i neki dobar način za objašnjavanje. Krenuti od toga šta neko ko koristi u praksi, šta je njemu bitno. Jasno. Da čujemo ko sve može dođe. Da li je potrebno neko predznanje? Rekli smo da će se ovdje učiti neke osnove fotografije, ali da li nešto očekujete od ovih polaznika? Da. Pa u principu može da dođe bilo ko. Zamišljeno je dosta opušteno. Neka drugarska atmosfera. Tako da ne postoji nikakvo ograničenje u godištu, u predznanju. U iskustvu, ničemu. Da, ničemu zapravo. Postojeće taj neki formalni razgovor u startu i onda posle toga će biti onako uopšteni razgovor o fotografiji, tako da će neki iskusniji moći da vrlo brzo saznaju nešto što možda ovaj formalni deo je za njih spor i onda će moći u nekom razgovoru opuštenom da saznaju nešto više. Znači, koliko si me zaključila, potrebno interesovanje za ovako nešto, dobro raspoloženje i da dođu upravo na... Upravo tako i to se baš odigrava u jednom opuštenom ambijentu u pitanju kafić i... Ja mislim da će to biti prava stvar. Biće to veoma prijatno, odlično. Koliko polaznika primate? Pa, zapravo ja smatram da jedno 30-40 polaznika bi moglo da tu bude, ali, kažem, nisam ja nešto posebno ni pretpostavljao koji će to broj biti. Kažem, nije potrebna rezervacija, možda sam tu napravio grešku, nadam se. Dobro, ovo je svakako prvo niz okupljanje, upravo ćete vidjeti na greškama, se uči. Pa da, upravo tako. Da li će to biti neki praktičan rad, možda? Praktičan rad će biti, ali više u vidu da će postojati neke teme na kraju svakog časa, da će polaznici odgovoriti na tu temu, kažem opet, ne postoje nikakve niti nagrade, niti kazne, ali mislim da će to biti dobar način da se tamo onom što su naučili prošli čas uprobaju, urade neku temu fotografije i onda sljedeći put dobiju komentar opet za njih. Odlično. Eto, rekli smo da je ovo besplatno, što je veoma bitno. To je okupljanje sutra, prvo nizu. Da čujemo gde tačno i u koliko sati. Sutra ulazite Račkog 10 u pitanju kafić All, kao sova, i u 5 sati, to je 17 časova i okupljanje. Eto, mi pozivamo sve zainteresovane, koga jedna vrsta ovakve umetnosti zanima, da dođe upravo sutra u 5 časova. Sjajno, to će biti prvo okupljanje. Koliko bi trebalo da traje ovaj jedan čas? Pa, čas bi trebalo da traje otprilike sat vremena. Formalni deo razgovor, mislim da može da se i oduži, zapravo može da traje i sat, dva, tako da, šta znam, zapravo do 6 sati će vjerojatno već biti gotovo taj neka moja priča, a onda posle vjerojatno i do 7-8 će biti opuštena priča o fotografiji. Sjajno. Da li se već zna kada će biti neko sljedeće? Da li će to biti sad onako nekim segmentima ili će sad sutra na samo to jednom času oni moći da nauče sve što ih zanima? Biće u narednim nedeljama. Ja nisam sigurno koliko će to brzo ide, tako da nisam najavio koliko će biti, ali pretpostavljam će biti u naredne 4-5 nedelja sigurno i mislim da će biti pomereno na četvrtak isto u 5, ali to će objaviti na stranici valjda. Koja je stranica u pitanju, eto, za sve koji zanima da pogledaju, da ih nešto zanima još više o tome? Da, pa ja sam okačio event na Aleksandar Bedov Fotografi na Facebooku, tako da svakoga interesuje može tu da nađe informacije. Aleksandre, hvala ti najljepše i srećno već sutra sa ovom novom školom fotografije. Hvala vam. Hvala ti najljepše. A kako nas vreme očekuje sutra, posljednjeg radnog dana ove nedelje, gledamo u sljedećem prilogu.